Dobrodošli u Euronews Dan, ja sam Milan Šarić. Ni nakon današnjeg kolegijuma o preporukama ODIHR-a o izbornim uslovima, vlast i opozicija nisu postigli dogovor. U Domu Narodne skupštine je reporter Euronewsa Marko Subotić. Marko, šta kažu akteri ovih razgovora, zbog čega nema dogovora? Milane, nisu uspeli očigledno da dođu do bilo kakvog kompromisnog rešenja jer su obe strane ostale na svojim početnim pozicijama koje su izneli u ponedeljak, dok predstavnici opozicije tvrde da vlast ne želi fer i demokratske izbore. Predstavnici vlasti su rekli da je opozicija ovde došla sa ultimatumom i da nije želela da prihvati nijedan njihov predlog. Naime, opozicija je tražila da svi izbori, dakle i beogradske, ali i lokalni izbori koji su preostali da se održe ove godine, budu održani 2. juna. Za to su predlagali da se izmeni zakon o lokalnim izborima koji bi sa 120 produžen rok bio na 150 dana za raspisivanje izbora. Da razjasnimo to. Ove godine ističu mandati svim lokalnim samoupravama koje su izabrane 2020. godine. Pošto nisu sve istog dana konstituisane, neke su konstituisane u junu, neke u julu, druge u avgustu, ne mogu da važi isti rok za raspisivanje izbora, a zakon kaže da izbori mogu da budu raspisani 120 dana pre završetka mandata lokalnim skupštinama. Opozicija traži da to bude 150 mandata. Međutim, predstavnici vlasti su to odbili, smatrajući da to nije dobro rešenje, te su najavili da će Ana Brnabić kao predsednica skupštine danas zakazati beogradske izbore. Oni kažu da na taj način predstavnici vlasti ne žele da promene bilo šta u izbornim uslovima, ali nijednog trenutka predstavnici opozicije ovde nisu želeli da kažu da li će bojkotovati beogradske izbore ako oni budu raspisani za 2. jun ili neće, ostavljajući mogućnost da u narednom periodu ipak dođe do nekog dogovora. Evo da čujemo šta su rekli predstavnici opozicije. Nažalost, ti razgovori su završeni bez dogovora, jer nije bilo iskrene namere od strane vlasti da u Srbiji postoje izbori. Dakle, mi smo želeli da se izborimo za elementarne izborne uslove, kako bi izbori u Srbiji mogli da se održe, ali vlast nije pristala na to i očigledno da oni nemaju iskrenu nameru da danas bilo šta promene u smislu izbornih uslova. Dakle, osnovna stvar oko koje nismo postigli dogovor jeste to da oni ne pristaju da se izbori održe u istom danu, dakle zajedno izbori za grad Beograd sa svim preostalim izborima za lokalne samouprave. Za to nema objašnjenja. Kako ste čuli, nema želje ni političke volje da vlast izađe u susret oko tri zahteva koji su, neko je već rekao, minimum minimuma, da bi ti izbori bili koliko toliko fer i pošteni. U slučaju da oni istrajavaju na ovom svom stavu, ti izbori neće biti izbori i sigurno da jednostavno mi ne možemo izaći na takve izbore, ali niti izbori takvi neće biti važeći. Dve izjave naših sagovornika su bile obeshrabrujuće. Jedna je izjava Ane Brnabić koja je rekla da ne vidi problem. Ako negirate problem, onda je teško da ćete se suočavati sa problemom. I druga je izjava šefa poslaničke grupe SNS-a koji je rekao da ako mi ne učestvujemo u ovome, oni imaju dovoljnu većinu da mogu da učestvuju sami. To je elementarno protiv svih demokratskih principa. Ovde je potreban društveni konsenzus kako bismo izašli iz jedne krize. Ana Brnabić kao predsednica parlamenta koja je vodila ovaj dijalog i koja i dalje se obraća novinarima, saopštila je da je opozicija došla sa ultimatumom na ovaj sastanak, da nisu bili
spremni na kompromisno rešenje koje je ona ponudila. To kompromisno rešenje znači da Beogradu izbori budu održani 2. juna, a da svi ostali lokalni izbori budu održani zajedno u septembru ili oktobru, odnosno da se uvedu prinudne uprave u lokalnim samoupravama gde im je istekao mandat, te da na taj način se izađe iz ove, kako kaže Ana Brnabić, političke krize, ali opozicija nije pristala na tu ponudu, te je, kako kaže Ana Brnabić, sa ultimatumom došla i izašla iz sale gde se održavao kolegijum. Ono što je zanimljivo jeste objašnjenje Ane Brnabić kada je upitana zašto su neke lokalne samouprave mogle da podnose ostavke i da se izbori održe u decembru, a u nekim ne mogu sad da se održe ranije izbori. Ona kaže da Skupština Srbije ne želi ona da bude predsednica koja bi napravila taj institucionalni presedan, da nekome bude skraćen mandat, da ako predsednici lokalnih skupština žele da podnesu ostavku, to može, ali da Skupština nikog neće terati da podnese ostavku. Ona je napomenula i da su njena vrata otvorena za dalji razgovor sa opozicijom. Evo šta je još rekla predsednica parlamenta. Samo isključivo datum. Nije važno više ni birački spisak, nije važno više ni medijska slika, nisu važne više ni ODIR preporuke, važan je samo datum. I sada vi vidite u stvari koliko je to negde neozbiljno. I taj datum se valjda određuje po tome kada oni misle da mogu dobro ili loše, ili malo bolje, ili malo loše da prođu na izborima. I to je sve. Taj datum je do pre 2 nedelje bio sve mora u oktobru, sada sve mora u junu, sutra će biti nešto treće. Ali ne mogu da se krše demokratski principi i demokratske norme. Inače, danas ističe rok koji ima Ana Brnabić da raspiše izbore u Beogradu, s obzirom na to da je prošlo mesec dana od kada nije uspela da se konstituiše gradska skupština. Ona je najavila da će to raditi u roku, odnosno do ponoći će biti raspisani beogradski izbori. Marko Subotić, reporter Euronews u Domu Narodne skupštine.